Pa dobro, mi smo dobro radili sve vreme i dobro radimo i dalje i nastavit ćemo tako tokom cijele sezone, tako da kažem, verovatno se negde gde nešto izgubite, negde mora da se vrati. Eto da kažem da smo eto vratili jedan taj break koji smo izgubili, to te neke utakmice kod kuće, međutim, ovo jeste dobra pobjeda, velika pobjeda u smislu da je u Euroligi prva, međutim nas čeka izuzetno bitna utakmica protiv CDVite kući koja nam je sigurno onako u ovom trenutku najvažnija u dosadašnjem delu sezone. Pa dobro, lepa je bila atmosfera za igru, baš od samog starta smo onako krenuli nekom čvrstom odbranom. Imali smo dosta i šanse da to možda povedemo ranije, dosta smo promašivali zicera, ja sam dosta zicera omašio. Kažem, igralo se čvrsto na obe strane, nekako nismo uspevali uopšte da niti odemo gore, niti da oni odu gore i u toj nekoj, da kažem, megal utakmici mi smo u jednom trenutku onako pojačali u odbrani, igrali još čvršće nego što smo igrali do tada i dobili smo definitivno odbranom utakmicu. Iskreno, najiskrenije, znači uopšte ne razmišljamo o Euroligi zato što nam je vrlo bitno da sada ovu sledeću utakmicu, da se skoncentrišemo na sledeću utakmicu, da uradimo pripremu što bolje i da tu utakmicu naravno dobijemo. Tako da, stvarno za nas je Jadranska liga onako baš prioritetna jer eto, ona direktno vodi da sledeće godine u Euroligu, tako da kažem. Evroligaške utakmice su super i to je velika stvar i to je neka predstava koju Beograd i koju Zvezda zaslužuje. I mi se trudimo, naravno, da u svaku utakmicu uđemo da pobedimo, kao što ste videli do sada. Međutim, nama su definitivno prioriteti Jadranska liga i ulazak u Evroligu sledeće godine. Odlična je ekipa, mi ćemo se truditi pre svega da se odmorimo što bolje, jer mala je razlika. Stvarno smo imali težak put nazad iz Vitorije i trudit ćemo se odmorimo da se naspavamo pre svega i da kažem da se spremimo, da tu utakmicu definitivno idemo na pobedu, tako da to je za nas sada prioritet i to je samo ono što je sada u fokusu.